jutro. S nama je gospodin Branko Radon, analitičar. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospodin Dragoljub Kojučić, politički filozof. Dobro jutro i vama. I Stevica Đićanski, analitičar. Dobro jutro. Kako je, vama hladno? Vama nije hladno, da? A mi imamo sa koja ti... Ja mislim da to nije fair. To sam htjela da kažem. Nije fair. Mislim, treba tražiti nešto od režije. Mislim da mi ovo čitanje prognoze ne ide baš. Neki džeperčić neki. Ja se nisam nadao da ću ikad u životu ovako jutro, pored ovako lepog bazena, da doživim, ali eto, blagoslovljeni smo svi. I pored lepe vodice. Hvala. Evo, ono što smo... Toplije, mada da vam kažem, sad je još i otoplilo, bilo je situacija kada smo dolazili u 6 ujutru pa je bilo i mnogo hladnije. Tako da sad ovaj... Nekad nas zateknu nas mokre stolice, stolovi, ako je padala kiša, ali... Promenljivo je ova godina. Kamere to ne hvataju. To uopšte nije važno. Ali evo, ono o čemu smo pričali u našem prvom bloku prelistavanja jeste da se na naslovnoj strani Informera pojavio naslov NATO ostavlja Ukrajinu na cedilu. Generalni sekretar NATO pakta Jens Stoltenberg poručio je Kijevu da svaki mir ima cenu i da mora da se odluči koji će deo teritorije biti prepušten Rusiji. Šta vi mislite o ovome? Da li će ovo stvarno biti ovako ili ovo samo mediji prenose malo da bi bilo pompeznije? Pa možda naslovne strane možda se prenose pompeznije. Dobro, on je to rekao. Ali on to rekao. Znači, ne bi niko se pozvao na izvor da je izmišljena priča. Izvor jeste Stoltenberg. A mislim da i to nije nešto previše ni čudno. Znate, od početka NATO je pokazao, prvo, Ukrajina nije član NATO pakta, drugo, oni se od početka gledaju da se nikako ne zakače sa Rusijom, ali ne treba nikome to. Mislim, ne treba ni Rusiji, naravno, ali ne treba ni njima. I jednostavno je rekao ono što od početka se i govori. Mora doći do kompromisa. Kompromis uvijek nastaje kada oba dve strane žele kompromis. Znači, ne može da se napravi kompromis ako neko samo pritiska Rusiju i isporučuje oružje ovdje. Znači, u jednom momentu će doći do toga. Po ukrajinski narod i po Ukrajince, mislim, najpametnije bi bilo da dođe što pre. Svi mi ostali smo kolateralna šteta svih sukoba, ali realno stradaju Ukrajine, mislim, Ukrajinci. I vide da nemaju podršku od Zapada, Zapad ih... Pa imaju. Pa ne, ne. Drugi narodi su upotrebljeni, nakuškani na ovo. Jeste, sad su ostavljeni. To smo mi imali iskustvo iz 90-ih, je tako? Znate šta, ja sam imao priliku skoro da prođem po nekim zemljama, znači... Podrška Ukrajincima se svodi, očigledno da lepe, da stavljaju svuda zastave PIS, one kao one gej lobby zastave piše PIS i pored toga ukrajinska zastava i tim izdržavaju se. S druge strane, Ukrajinci ginu. Znate, nije korektno i trebalo bi neko da pritisne, da objasni ovom Zelenskom, od njihovih saveznika, ne govorim, da treba sedne za sto i da razgovara, da se to završi. Evo, Ukrajina je napredovala, to su bili i Čeličani i saznali smo da je imala jaku poljoprivredu, vidimo ove nestašice, to je rezultat rata u Ukrajini, 75% proizvodnje suncokreta ulje dolazilo iz Rusije i Ukrajine. To je bila žitnica, evo možda će Afrika biti gladna zbog nedostatka, možda neće biti ni žetve, jer je kroz ta polja, proški, tenkovi, to je uništeno, ljudi su izginuli. Sad je bila vest da su oni izgubili 25% obradivog zemljišta. Uglavnom u ovim delovima je to obradio. Da, jug i jugozap, istok, ti delovi su žitnice zapravo, nije cela Ukrajina, ali jeste Ukrajina žitnica Evrope i ona ima, kažemo, dosta od njenog izvoza zavise mnoge zemlje koje nemaju dovoljno svoje proizvodnje i od ruskog. I Rusi su veliki izvoznici žita. Nekad su bili najveći uvoznici, pšenice sad su najveći izvoznici. Da, imaju i oni. Onda proizvode skoro polovinu veštačkog đubriva, to je elemenata za veštačko đubrivo. Veliki je strah bio i u Srbiji. Kako će ove godine biti žetva i setva? Recimo, ja znam, pošto imam zemlju neku pa obrađujem, pa znam da je veštačko đubrivo skočilo 3 puta. Sad ono dolazi iz Irana, Uzbekistana. I to su već ozbiljni podatak gde je opasno stvarika. 93% teritorije koje su za obradu su obrađene. Mislim, znači, sada nije problem. Urađeno je pre
pre sukoba, bilo je svega. Problem će biti jesenja setva i nabavka đubriva. Tek će tad poskupiti sve ovaj efekat ovoga što se dešava u svetu će se desiti. Ne zna se da će biti žetva. Videli smo, tenkovi prolaze kroz... Ali ovo što je rekao Stoltenberg, da se vratimo na to, on je ponovio zapravo na neki način ono što je govorio Kissinger. To je real politika. Da, to je real politika. Da, oni žele... Jedno je propaganda, drugo je realna politika. Naravno, i Kissinger se ne bavi propagandom, on govori uvek održaj njima predavanja tamo u Davosu. Može mu se sa 100 godina da bude nešto. Da, ovaj... Starac Henry... Ne kandiduje se ni za šta. Starac Henry od 100 ljeta, jel? Da. Šta je zapravo politika? I nama fali neki starac Foča od 100 ljeta. Pa fali, da. Ja se približavam tim godinama tako da mogu slobodno. Kandiduješ se za novog Dobricu Ćosića? Ne, ja se kandidujem za starca Foča od 100 ljeta. To je sve u redu, samo da nam ne dođe neki prastari. Znaš, imali smo tog. Znači, imamo, šta je tu real politika? Da Amerikanci, neki krugovi tamo koji vide da previše forsira američka vlada, predsjednička administracija, Ukrajinu, da oni iscrpljuju Rusiju tako što će da izginu tamo. Znači, Amerika se bori do posljednjeg Ukrajinca protiv Rusije. Naravno, i Rusija će imati ogromne štete, ali Ukrajina je najveća žrtva tih svih geopolitičkih igara. E sad, šta je zapravo ideja tu Kissinger, pa mislim i ovih ljudi koji sad vode NATO kao Stoltenberg. Da se prvo sukob drži u nekim okvirima da se ne proširi, da ne bude sukob NATO-Rusija, što možda vodi u Treći svjetski rat. I druga stvar, njima je Kina rival, oni ne žele da ovaj rat suviše traje i da suviše eskalira, jer oni žele da... što je moguće pre, rešavaju stvari sa Kinom, ne žele da Kina suviše ojača. Ona sad dodatno ojačava ovim haosom, znači tu u Evropi i sankcijama. Znači oni sad dobijaju po povoljnim cenama ruske energente, minerale, metale. Ljudi misle da Kina pomaže Rusiji, ona koristi ovu situaciju da jeftino kupi i gas i naftu za svoje skladišta. Ali to radi Indija. Mariću. Indija isto radi. Indija je povećala ne znam koliko puta uvoz. Zato se mnogi boje u Rusiji tog čeličnog zagrljaja Kine. Nije to baš tako jednostavno ko što mi ovako sa strane gleda. Pa nije, ali ne samo to, nego da je ukrajinska kriza pokrenula u stvari jedan domino efekat i da je bitno promenila kompletnu geopolitičku sliku sveta. Geopolitički profil do januara je izgledao na jedan način, danas izgleda na drugi način. Jer nije geopolitika samo faktičko stanje, kako je sad trenutno, ko za koga navija, ko kome šalje oružje, naftu i šta ja znam. Nego je to između ostalog i projekcija šta će biti sutra. Ključ geopolitike je budućnost uvijek bila i to su znali svi ovi Mackinder i Hauskoppe. Znači nije stvar u tome da mi sad opisujemo šta smo pročitali, što kažu novinama ili šta nam servira televizija. Nego da ovo sad, kao što moji prijatelji pokrenuli neke teme koje treba da anticipiraju šta je sljedeći korak. Ti si potpuno pravo što se tiče Kine. Postoji, ima tu još neki drugi spekulacija. Rusija je preveliki prostor i preveliki resursni basen, a depopulizovana. Kina ima mnogo populacija, a nema resursa i tako da. Ako neko bude uzeo Sibir, Rusija bit će to Kina. E, pa to je to. Ali ima još nešto. Malo pre smo pomenuli Afriku samo kao potrošača hrane, žitarice, šta ja znam. Afrika postaje novi politički gigant na upravo toj novoj geopolitičkoj mapi sveta, a nije isključeno da se to isto može reći za Latinsku Ameriku. Jeste, ali kad dođu Amerikanci, kad dođe NATO za naftu, za gas iz Afrike, oni shvate da je to već vlasništvo ili Rusije ili Kine, a ne tih zemalja koja. Pa ova, izvinje, ova istočna obala Afrike, pa ona je već odavno pod, ajde tako kažem, industrijskim i ekonomskim ekspanzionizmom Kine. Jer Kinezi imaju novac, oni mogu da kupe šta god hoće. Što mogu da kupe što? Jeste, ali evo Evropska unija poziva zemlje da ne kupuju od Rusije žito izvezeno iz Ukrajine, da pogledamo prilog pa ćemo komentarisati.
Evropska unija poziva sve zemlje sveta da ne kupuju od Rusije žito, koje je navodno izvezeno iz Ukrajine, izjavio je portparol Evropske unije Petar Stano u Briselu. Pozivamo sve zemlje sveta da ne kupuju od Rusije žito ukradeno u Ukrajini, pozivamo ih da utvrde poreklo žita, rekao je Stano. Također je dodao da je, prema informacijama spoljnopolitičke službe Evropske unije, Rusija navodno pokušala da proda turu žita Egiptu, ali je Egipat odbio. Šefica Evropske komisije Ursula von der Leyen je sa svoje strane saopštila da Evropska komisija trenutno pravi kopnene zelene koridore za ubrzani izvoz više od 20 miliona tona žita iz Ukrajine preko Poljske, Slovačke i Rumunije. Po njenim rečima, na taj način Evropska unija pojednostavljuje izvoz iz Ukrajine, što će omogućiti Kijevu da kupi potrebnu robu. Pozivamo sve partnere da ne ograničavaju trgovinu poljoprivrednim proizvodima. Bilo kakva trgovinska ograničenja su apsolutno neprihvatljiva i u našim zemljama članicama i u celom svetu, rekla je von der Leyen. Član Komiteta Saveta Federacije za međunarodne poslove Rusije, Sergej Cekov, izjavio je da je poziv Evropske unije da zemlje ne kupuju žito od Rusije nova ludost predsjednika Evropske unije koji izmišljaju nove laži, a onda ih i šire. Kako se žito uopšte može podijeliti na rusko ili ukrajinsko? Mi isporučujemo rusko žito, raspolažemo velikim količinama, u principu zauzimamo vodeća mesta po izvozu žita. Oni jednostavno ne mogu da organizuju izvoz žita iz Ukrajine, konkretno morskim putem. Kako je naglasio, ukrajinske vlasti ne žele da izvoze žito iz Ukrajine preko Belorusije, a u Crnom moru planiraju da koncentrišu gotovo sve snage NATO-a kako bi izvršili taj zadatak. Da su hteli da organizuju izvoz, ne bi bilo nikakvih problema, zaključio je Cehov. Ujedinjene nacije su u više navrata upozorile na opasnost svetske prehrambene krize zbog nedostatka žita, a Zapad je optužio Rusiju da sprečava isporuke ukrajinskog žita na svetsko tržište, što je Moskva kategorički odbacila. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je izjavio da problem izvoza žita iz Ukrajine ne postoji i da Rusija to ne sprečava. Ako Ukrajina ukloni mine iz luke, brodovi sa žitom će moći da isplove odatle bez ikakvih problema, naveo je Putin. Evo vidjeli smo. Znači, borba za Afriku je sada... Pokazao si mi jedan snimak u jednoj afričkoj zemlji, nisam vidio u kojoj. To su masovne demonstracije podrške Putin. Menja se ovaj svet, nije to... Suštinski se menja, ali... Evo Evropa kao po komande, Afrika neće da sluša. I Latinska Amerika, izvini, pošto počeli smo ovaj blok razgovora oko toga da je Stoltenberg već uputio jednu disonantnu poruku odnosno... Ne, to je najava nečega. Najava prvih mjeseci, ali ja sam sjećam i da je Deutsche Welle, mislim, mjeseca i po dana otprilike objavio jedan vrlo kritički tekst prema Zelenskom i prema Ukrajini zbog njihovog odnosa prema Nemačkoj. I ovako je bila primjedba. Kaže, optužujete nas da vam nismo slali dovoljno. I mi onda pošaljemo. A onda vi kažete, ali niste nam poslali na vreme. Tako da, ipak, kako bih rekao... Nemačka u početku se država rezervisano. Imala je odlične odnose sa Rusijom. Praktično to prirodno čudo je nastalo u saradnji sa Rusijom, sa ruskim gasom. U početku su cinično govorili, mi ćemo vam pomoći, poslat ćemo ćebat, evo šlemove da vas ne ubijaju. A onda su na kraju morali oružje da šalju novac. I to novo oružje, dosta novo. Ali je strašno da je Nemačka toliko, mi Nemačku, mi ovdje... Ne, mi smo mislili da je ovo Nemačka Evropa, da Nemačkoj ne može niko ništa. Tako je, to ste da kažem. Mi smo zaista imali mnogo očigledno veće mišljenje Nemačke. A nismo shvatili da je okupirana zemlja od 45. da možda je gazi ko hoće. Da ima toliko vazalni odnos prema Americi. Mislim, moram priznati da je meni... Čekaj, sve što radi je suprotno njenim ekonomskim... Bukvalno i sada... Ali nije iznenađenje ako znaš da je okupirana. Američka vojska na... Okupirana je bila kada je bila izgubila rat pre 17 godina. Umeđu vremenu ojačala. Kad su svi 2008. upadali u recesiju, ona je isplivala. Postala je najmoćniji ekonomski faktor. Diktirala je sve što se dešava. Ali politički je patuljo. Ali to je strašno da jedna zemlja sebi tako dozvoli. To je tačno tako. Samo što niko, ja lično nisam očekivao da će biti toliko politički patuljo da rade protiv svojih interesa. E sad, to što rade protiv svojih interesa, u krajem slučaju, mislim, ko brine brigu o tuđi državi. Ali oni u tom svom nekom padu čak i nas pokušavaju pritisnuti da mi radimo protiv svojih interesa. Ali evo, vidjeli smo Deutsche Welle, gdje je u izveštaju jedan novinar koji iz Hrvatske napisao da je Scholz došao da podigne imidž Vučiću, da ga podrži i da iz tog sukoba Vučić izašao jači, bez obzira na pretnje Scholza.
potpuno neočekivan izveštaj Deutsche Welle, to je državna medijska kuća. Da, da. Pa mi smo dosta negativno shvatili te Šolcove poruke, ali on je, to je nova nemačka vlada koja, kao što je rekao Dizenski, pod velikim pritiskom Vašingtona... Dobro, on je šta je, mora Amerika očekava, on je to izgovor. Ali vidi, vidi, i Merkelova je tako pričala, nezavisno Kosovo, nezavisno Kosovo, ali ona nas zapravo realno nije ni pritiskala oko toga. Nismo mi imali neke sankcije, neke, zato što doduše nije ni Srbija bila odgovorna, jer je, da kažemo, tada koja je bio glavni u Prištini, Tači, Haradina i pa sad Kurti, oni su blokirali sve te razgovore i pregovore. Ono što je po meni bitno je da su Nemci hteli ovde da se ponovo pozicioniraju posle Merkelove, znaš, da Scholz bude opet značajan faktor, jer u nekom momentu je delovalo da je napustila Nemačka, da kažemo, Balkan, ali... Nije, velika je borba za Balkan između Amerike i Nemačke. Ne samo Nemačke, tu je i Turska, zemlje, i Kina. Nemačka i... je bila glavna, Amerika se uključila 92. Oko Kosova, kad je bila pobuda OVK, to je organizovao BND, Nemačka je organizovao to. Pa... Jeste, ali uvijek iznad toga krovno su uvijek Amerikanci, znaš. Uvijek ne treba... A, ne treba... Ili se pojave da istisnu. Ili oni njih puste da im odrade deo posla, a posla ih istiskuju kad se posao odrade. Sada da kažemo što je rekao Marić, vidite, to što je rekao napisao Deutsche Welle, to se pokazuje da je taj način razmišljenja koje oni imaju, očigledno je dobili su od nekog odavde iz sa druge strane koji ne vole Vučića. E, znate, to je logika ta, to je ta logika. Znači, dolazi njihov šef države. Ne, najgore su napade bili na Deutsche Welle, na srpsko rukovodstvo, na Vučića. Ali pazite, ali... Ovo je iznenađujući izveštaj. Zato što su napravili, okrenuli su, hteli su da okrenu igricu, da je on se ponašao kao što su najavljivali neki nacionalni krugovi i da je bio snishodljive, su rekli, evo sad dolazi Scholz, sad će vidimo šta će da radi, sad će sve da propadne, sad će da prizna Kosovo. To su bile najavljivosti. Da se on tako ponašao, kao što su ovi najavljivali, onda bi Deutsche Welle rekao kako je, ne znam, Vučić najevropljanin godine, kako je Scholz došao i održao mu lekciju i tako dalje i tako dalje. Pošto efekat onog što je rekao Vučić, da je prilično čvrsto zastupao interese države, pozivao se na međunarodno pravo i govorio što nije realno, onda sad oni nisu znali šta da rade. I onda kaže, neko se žalio, znači da ne kažem, sad reću imena ljudi koji su dopisnici tamo koji su radili, sada su, ja ih znam da rade recimo kod Đilasa u kampanji, u firmi. Što je njihovo pravo, ne ulazim to, ali su dopisnici, ću kažem ko je to mainstream ljudi. Onda su oni sada počeli da okreću priču i da kažu, pošto je on Vučić pričao dobro, rekao dobro, čuvao interese države, sada je priča kontra. Evo, on se dogovorio sa Scholzom da dođe da Scholz podrži njega. Vidite, ja ne mogu da shvatim više toliko ludilo među našim ljudima. Znači, da li možemo, kad je nešto dobro urađeno, da kažemo dobro je urađeno ili bar da ne kažemo ništa? Znači, ne moram da ga hvala, ajde, ja to mogu da shvatim. Ali ne da idu, to kad kažu futbaleri, neka se kaže, udarimo klizeći start bez lopte. Zašto? Mislim, pa to nije problem napadati Vučića, napadaš Srbiju koja se provlači. Igramo na tankoj žici. Ja bih se malo prepogodio u metu, kad si počeo da kažem moje svoje kratke ekspoze, a to je sledeće. Danas Viola von Kramon je osoba koja podnosi najviše amandmana na ovaj predlog... I onaj obaveštajan izveštaj koji je pisan u Srbiji, je pisan kao, upravo to, kao ovo što stečemo preko. Znači, koji je pisan kao sa stanovišta neke naše opozicione minorne grupacije i odmah da kažem ona koja je u Gornjim Nedeljicama... A koristi... Tako, ili kao vladika... Da, to je na televiziji, u novinama. I tako da to u suštini nema ni karakter političke ozbiljnosti odgovarajući. Ipak se od Evropskog parlamenta očekuje ne samo neutralnost i objektivnost, nego i jedna ozbiljnost. I odmah da dodam još nešto. Su bili ozbiljni... Pre 15. godina, ono kada su primljeni Bugarska i Rumunija u Evropsku uniju, a sve tobože iz geopolitičkih razloga kako bi se neutrali sa utjecaj Rusije tako pobolje, da su nas primili, mi smo pokazali se kao mnogo ozbiljniji izazovni faktor za njihovu politiku. Eto, ne, ali oni su njih primili zato što su geopolitičke one pozicije da su izlaze na Crno more i to je NATO želeo da izađe na Crno more. Praktično to su zemlje na frontu. Morali su i nas upokrenuti. Iz Vašingtona su okrenuli telefon. John Kerry govorio. Iz Vašingtona su okrenuli
Brisel i rekli primite Rumuniju i Bugarsku. Oni su primljeni po nalogu Vašingtona. Ali Amerikanci su... I nikakvi evropski standardi to nisu bili bili. Tu ne bilo analize uopšte, ja kažem, ukupno kontekste na jugoistoku Evrope. Čak ta Srbija je bila i pravno i ekonomski mnogo jača. Ali kažem, geopolitika je presudila tu. Ali Amerikanci su gurnuli Srbe da budu rusofili. Znači, oni su uvijek imali... Mi smo imali tu neku bratsku ljubav prema Rusiji. 20 godina nas mrcvare. Mrcvare nas. Ne daju ništa. Ponašaju se prema nama kao vazalnoj trećoj zemlji, sedmoj zemlji, ne trećoj, i treća zemlja ima više. Ništa nam ne daju. I sada kad pričaju, oni nastupaju sa pozicija, ne znam, pozicija koja su mi teletabise. Jesi vidio novi termin koji daju? 2033. godina najranije da budemo primljeni u Evropsku uniju. A sa druge strane se očekuje da raskinemo svoje vitalne interese sa istokom, ukupno sa istokom ili bilo sa kim, a ovde nam ne daju ništa. Ja, izvinjam se, postoji jedan bezobrazan... Milomire, postoji jedan bezobrazan vic, ali ja ću ga upristojiti za vaša... Ne, ne moraš da ga upristojiš, mi smo naši. Ne, prvo, mi smo naši, može, slobodno. Dobro, dakle... čovek koji dresira papagaja, predstavlja ga publici i kaže ajde Aro, digni jednu nogu, ovaj digne jednu nogu, kaže ajde Aro, digni drugu nogu, ovaj kaže pa na šta ću ja da sednem onda. E to rade Srbiji sad. Tako je. Ali evo, Beograd, Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, Viola fon Kramon nije slučajno postala albanska ikona. Viola fon Kramon je govorila o tome da mi ne smemo da govorimo o narušavanju teritorijalnog integriteta Ukrajine, ako sam ja dobro razumeo. Kao što vidite, smemo. Ali zamislite da smo mi imali u našoj zemlji neke koji su ceo dan obmanjivali svetsku javnost i nanosili nam tešku štetu. To su takozvane tajkunski mediji koji su po 3 sata držali vest, po 3 sata posle demantija Ane Brnabić, da Srbija neće da podrži teritorijalni integritet Ukrajine. To im je bio naslov. Možete da mislite kako je to štetu nanalo našoj zemlji. Kako nam je štetu nanalo Kosovo i Metohiji u sastavu Srbije. Kako je štetu našoj zemlji to nanalo uopšte. A onda su to prenosili svi regionalni mediji u Sarajevu, Zagrebu, svuda. Gde su isti vlasnici, isti ti tajkuni. Kao i ovde. Nanoseći najtežu moguću štetu kroz najbrutalnije laži svoje zemlji. Onda možete da razumete sa čim se suočavamo kad dolazi neko s polja. Što se Viole fon Kramon tiče, uvijek sam se trudio da budem i pristojan i džentlmen. Ali ja zaista mislim da je krajnje vreme, pošto ona kaže da je krajnje vreme da mi ne znam šta uradimo, ja mislim da je krajnje vreme da ona postane odgovornija, da se pomalo uozbilji, ili bar da ne govori gluposti. To je sve što imam da kažem toj ženi. Viola je. Što inače redovno radi. I nije slučajno postala i albanska ikona na Kosovu i Metohiji i svih onih koji u našoj zemlji bi da učine sve što mogu protiv države Srbije. Nego nešto, ne mogu više pravo da vam kažem, a da im ne kažem bar 1% onoga što iskreno mislim u njihovom radu. Dobro je, lekovito je za sve nas, da jedni drugima pošteno i u lice kažemo šta mislimo. Dobro bi joj došlo i blagorodno bi bilo malo više odgovornosti da ima. Ovako plašim se da su sve što se dešava uglavnom loše vesti za nju. I opet je promašila. Kao i obično. Evo, Viola fon Kramon je izvestila Evropskog parlamenta za Kosovo. Isključivo se bavi Srbijom. Mi Rio Tinto, mi vladavinom prava i ona određuje šta bi Srbija trebala da uradi, da uvede sankcije Rusiji, a s druge strane hvali Kosovo, Kurtija kao pravnu državu, gde je borba protiv kriminala, gde je Kosovo na pravoj strani, a Srbija je sumnjiva. Interesantno je da Nemačka generalno nema pritužbe na ponašanje vlade Albina Kurtija na Kosovu. Je sad ona koristi to što je ona iz zelene stranke, što su zeleni važni. Mislim da će to nešto i pomoći. Ali u principu pokret zelenih, naravno da smo svi mi za zelene vrednosti, za organsku hranu,
čist vazduh, zdrav život. Međutim, politički pokret zelenih je često bio u stvari jedan eufemizam za neke sasvim druge radnje, za neke potpuno političke radnje od Joške Fišera. Od Joške Fišera. Od Joške Fišera. Dakle, znamo šta je radio vremena. Nemoj da zaboravimo da je on bio glavni ili jedan od najvažnijih protagonista bombardovanja naše zemlje. Dakle, nešto što po mom mišljenju, a ma blage veze, ne može da ima sa zelenom agendom. Ali pogledajte ovdje u Srbiji zelene, ovaj što se predstavljaju kao zeleni. E to. Zamislite kad bi došli na vlast. Pa oni su u startu vikali mi čekamo 6. oktobar. Ti ljudi bi nas ubijali po ulicama. Zato ne mislimo kao oni. Izvinjavam se, ja ću da kažem jedan slang, Dorčovski, Marić, ja smo ovaj Dorčovci, to je fora. Znači, taj pokret na način kako se on sada pojavljuje u međunarodnoj politici, on postaje samo fora, jedna i ništa više. Iako kažem, mi smo svi za zelenu agendu, mislim, ko nije, jel da? Ali što se tiče... Oni idu na emocije, te Vučić hoće da truje narod, te vodu, te... Oni se razumeju, znate kako. Mi trujemo narod preko televizije. Ali je vrlo interesantno nešto drugo, da ovi partneri Viole von Kramon, domaći, ovdašnji, da kažem, politički partneri Viole von Kramon, oni su u zadnje vrijeme poprično učutali. Znači, kao da je prepušteno da sad, daj da tako kažem... Kao sad je briđa, teška artiljerija. Da ide sad ta vrsta teške artiljerije, dobar izraz, da ide ta vrsta artiljerije, a oni su sad malo pritajili, između ostalog zašto? Pa zato što je ta teška artiljerija, kako bih rekao, vrlo dekonstruktivna u odnosu na Srbiju, pa sad oni znaju gdje bi bila otprilike crvena linija da se ne pojavljuju, da ne preteraju. I baš se nisu pokazali, da kažem... patriote u onom vremenu kad je trebalo. A šta je problem kod njih? Evo, hvala Bogu, pa srpski narod. Kod njih je uvijek problem što će oni da se otkriju. Oni ne mogu. Oni kad osete da... To je ta psihologija mase. Oni kad osete da sad nekog napadaju i misle da ta teška artiljerija, u ovom slučaju sada Nemačka, gazi Srbiju, oni sad pokušavaju da i oni gaze. Zato što se postavljaju na Nemačku stranu. Oni će se otkriju. Njihove ikone su bile Madeleine Albright, pa Tanja Fajon, pa sada Fiona Flokram. To je neprekidni niz srpskih neprijatelja gde ovi naši uživaju u tome što oni maltretiraju Srbiju. Ovo što je rekao Vučić, to je tačno. Oni prave štetu Srbiji. Imamo na vezi Nenada Stevandića, on je bio u srpskoj delegaciji koja je bila juče u Briselu, pristala je na neke dogovore. Član predsjedništva Milorad Dodik je rekao da je to dobar znak za Republiku Srpsku i za njeno očuvanje. Opozicija je to protumačila kao kapitulaciju. Šta je zapravo bilo u Briselu? Dobro jutro. Dobro jutro. Sve vas, vaše goste, gledalce. U Briselu ovaj put nije bilo ništa strašno. Mislim da se čak i taj okvir koji nas pritišće mnogo promijenio. Ono što bi gledani Srbije trebalo da znaju, mi ne da ništa nismo potpisali, nego ništa nismo ni dogovorili. Mi smo se saglasili sa određenim, da kažemo, idejama kako da i Bosna i Hercegovina zajedno sa Moldavijom, Ukrajinom i Jermenijom bude 24. ovog mjeseca tema za pristupne pregovore za otvaranje, jer kao što znate, pregovore su otvorili Srbija i Crna Gora i Makedonija i Albanija, Bosna i Hercegovina nije. Znači, to je bila jedna od tema. Ali ja kad uporedim svoje odlaske u Brisel, ne znam, 2017. 19. i danas 22. moram da kažem da ipak se malo relaksiranije osjećamo, jer se i spoljna politika Srbije uspjela da nametne, odnosno nije to ko u vreme kad je bio Milošević, pa kad naše pozove pomalo ne nastatiraju ćošak. Sve je mnogo drugačije, nije bilo nikakvih pritisaka, nikakvih prijetnji, priče o zavrtanju rukama, znači ništa od toga nije bilo. Jednostavno, bilo je 11 tačaka, mi smo odmah uspjeli da se dogovorimo da nema priče o državnoj imovini, da nema priče o raspakivanju Dejtona na našu štetu, u smislu da ostanemo, kako se zove, konstitutivni narod, da ostanu entitetsko glasanje, pravo veta srpskog člana predsjedništva koji Narodna skupština Republike Srpske determiniše. Tako da, u suštini nije bilo nikakvih pritisaka. Dobro, opozicija kao opozicija iskoristila je to za neku veliku priču. Pa šta bi trebalo, da uopšte ne pričamo ili ne sarađujemo ni sa, kako se zove, Evropskom unijom, ni sa bilo kim. U principu, vidio sam i da još uvijek postoje oni, što se kaže, neugodnosti kad spomenete spoljnu politiku Srbije, da ćemo mi to da pratimo, da nećemo da od toga odudaramo. Ali, sve u svemu moram da kažem da je tu bio relaksiran sastanak i hajde da budemo realni. I gospodin Mišel je htio da utvrdi svoju poziciju kao čovjeka koji je sad šef Vijeća, pa će sada onda
kaže da je obišao Balkan, da je okupio lidere iz Bosne i Hercegovine koji su zavađeni i da je upotpuni dio svoje agende. Ne treba mi sad za tome da dajemo neke, da kažemo, ogroman značaj. Najvažnija stvar je ono što mi radimo. O tome da smo mi nešto popustili, ja gospodin Dodik i Đokić, to je također neka glupost, mi smo čak jedini govorili da Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše, Dodik je nekoliko puta ponavljao na užasavanje svih da je to propala država, da treba da se raziđemo. Ja sam imao najviše primjedbi na, da kažemo, neke članove teksta, pa sam sa te strane bio okrivljen da nešto se najviše bunim. I svoju saglasnost ja sam dao uspeno uslovno, jer sam rekao da neke stvari zaista su neprihvatljive, ali ne možemo mi da promijenimo, recimo, naziv rezolucije Ujedinjenih nacija koja kaže, ne znam, drugog trećeg je rezolucija taj i ona se zove agresija na Ukrajinu. Mi ne možemo da promijenimo naziv toga dokumenta i sad, koliko god da mi je to neugodno, ali smo tražili da se on stavi, da kažemo, pod navodnike, ukoliko ga već navode, pa su ga oni stavili pod navodnike i onda smo rekli da će se o tome izjasniti članovi predsjedništva u fusnoti za Republiku Srpsku, pa što je veliki uspjeh, se nećemo nikad usaglasiti oko toga pitanja, ali mi ne možemo da mijenjamo dokumente koje je donijela Evropska unija i Ujedinjene nacije. Međutim, zadrali smo apsolutnu samostalnost, ekvidistancu i prema istoku i prema zapadu i nije naravno ugodno biti kada neko priča, evo pa svi su, ne znam, optužili Rusiju, svi su osudili, samo vi niste, mi kažemo pa eto, mi nismo. Sankcije Rusiji koje su uvedene u smislu nelegalnog glasanja, na primjer, ambasadoru u Ujedinjenim nacijama, bilo sve lokalno, on nikoga nije pitao i on je na toj generalnoj skupštini digao ruku. Da je pitao, ne bi mogao, jer ne bi imao nikad odluku predsjedništva. Mi to ne možemo da promijenimo, jer je takva kakva konstitucija Bosne i Hercegovine. I u tom, da kažemo, galimatija su haosa iz Bosne i Hercegovine, kad se to prenese na evropske institucije ili Ujedinjene nacije, mi i ne možemo da dobijemo ništa objektivno. I ono što je veoma bitno, oni polako shvataju, i mnogo više nego u vrijeme poslije Daytona, kada su jurili Karadžića, optuživali Krajišnika, da sada imaju, da kažemo, političku strukturu koja se jednostavno neće složiti ni sa kakvim smanjenjem nadležnosti Republike Srpske, ni sa kakvim podjelama srpskog korpusa, ne znam, da uspiju nas da okrenu protiv Srbije, pošto jedno vrijeme Milošević i Karadžić nisu bili dobri, ili Milošević i Plavšić. Taj deo je mnogo bolji i ja mislim da ne treba ni da damo prefiks ili, da kažemo, neki preveliku varnost tome što su političari poslije toga jedne druge nešto optuživali, ko je išao kojim avionom. I tako bilo je tih besplatnih razmatranja. Najvažnija je stvar da suštinski Republika Srpska je zaštićena, njen ustavno-pravni kontinuitet i legitimitet nije doveden u pitanje, nisu dovedene u pitanje naša prava entitetskog glasanja, da se ništa bez nas ne može u Bosni i Hercegovini izglasati, da srpski član predsjedništva ima pravo veta koji potvrđuje Narodna skupština i to su najvažnije stvari. Sve ovo drugo su, da kažemo, više politikanstvo nego ozbiljna politika. Evo, mi smo mjesecima čitali da je udar na Republiku Srpsku, da hoće maltene da je ukinu i Bakir Izetbegović je rekao da je cilj njegove politike ukidanje Republike Srpske, da srpsko ime vređa bošnjački narod, da će Dodiku da zabrane da učestvuje na izborima, da će biti uhapšen, da su došli specijalci. Ovo od udara od te hajke koja se vodila mjesecima na Republiku Srpsku i na Milorada Dodika. Da, reći vam zanimljivu stvar, da eto, mi smo polemisali, i nekoliko puta smo imali neke upadice vezano i za Bakira i za Komšića. Komšić je po običaju bio najnepristojniji i nije bio uopšte u meritumu dokumenta. Bakir Izetbegović je bio jako miran, on naravno gurao svoju politiku, ali nije bilo nekakvih ozbiljnih, da kažemo, čak niko od njih nije ništa rekao protiv Republike Srpske, jer su i oni prihvatili tu vrstu realnosti, da tu više nema neke priče, ali je bitno da mi taj stav ispoljavamo u Briselu. A ne znam, ja kažem u Banja Luci, pa nekoliko naših lokalnih medija to kaže. Znači, bitno je da to što pričamo, pričamo u Briselu, pričamo u Vašingtonu. I mislim da se to jako promijenio. Mi smo u delegaciji imali Obrada Kesića koji je bio u blizini, pa smo imali ovu, kako se zove, stalnu komunikaciju, da vidimo kakve su refleksije. Onda smo imali profesor ustavnog prava da taj dokument u slučaju da budu tražili potpis, bude usaglašen. Međutim, kad su vidjeli koliko mi čvrsto stojimo, odustalo se od tražnje bilo kakvog potpisa i pro forme. Taj dokument koji je politička saglasnost, politički dokument koji nema obvezujuću snagu, čak ni kada bi neko, ne znam, htio da tira mak na konac. Činjenica je da je tamo najviše protestovao i najviše se bunio
gospodin Komšić, kad smo mi brisali, recimo, iz toga dokumenta državnu imovinu, što je za Republiku Srpsku ključna stvar. Naša imovina je naš subjektivitet, ono što mi imamo, mi to koristimo za svoje resursi rada. Pa kad smo brisali ono poštovanje odluka Ustavnog suda, nego smo stavili svih sudova Bosne i Hercegovine i međunarodnih sudova, ali mi imamo odluke Narodne skupštine koje su neke sudove stavile, neke odluke stavile van snage. Tako da, ako ćemo onaj filigranski dio da idemo u analitiku, ovo je jedna mala pobjeda diplomatska. Ona je naravno opoziciji teško pala, pa je pokušala toga napraviti slučaj. Ali za stručnu javnost i za ljude koji se odnose bave politikom, mi smo se zaista potrudili, pripremili i odnosno, da kažemo, razmjenjivali zadnje informacije. I nije bilo tako strašno kako smo mi pretpostavili. Napad na Republiku Srpsku neće prestati, ali što mi budemo više sučeljavali mišljenje sa njima i objašnjavali da Bosna ne funkcioniše na mjestima kao što su Brisel, Strasbourg, Washington, Pariz, biće mnogo bolje za sve nas i naravno biće mnogo bolje za sve nas ukoliko Srbija nastavi da napreduje u spoljno-političkom planu, na ekonomskom i ukoliko je ona snažnija, nas odmah drugačije gledaju, znači odmah mi više nismo u ćošku nego smo za glavnim stolom. Evo, danas je predsjednik Dodik u Istanbulu, u Turskoj, sutra je kod Putina, nastavlja aktivnu politiku, znači Republika Srpska više nije u defanzivi da trpi sve šta joj se nameće, nego se bori za svoju politiku. Jeste, uspjeli smo da probijemo taj spoljno-politički okvir, da će danas biti sastanak sa ministrom spoljnih poslova Turske, onda ide Sankt Peterburski forum gdje je predviđen jedan od sastanaka da bude i sa gospodinom Putinom, ali naravno i sa drugim ljudima, oko 90 zemalja će imati svoje predstavnike na ovome Petrogradskom forumu, što nije malo. Mi u Evropi jesmo na nekom ostrvu na koje se posebno gleda, jer odnos Evrope i Zapada Rusije je takav kakav jeste danas, ali ako pogledate širu sliku čitavog svijeta i druge kontinente, to baš nije tako. Mi možda imamo sad činjenicu da mi imamo taj prozor prema tom ostalom dijelu svijeta koji drugi Evropljani, pogotovo drugi Balkanci, nemaju. I s tim u vezi je svaki spoljno-politički proboj i aktivnost dobra. Ali ja hoću još jednom naglasim i ponovim. Mi to imamo samo zato što je Srbija jaka i stabilna. U slučaju da u Srbiji nešto krene pod zlu, da Srbija nema jake institucije, jaku spoljnu politiku, liderstvo na Balkanu, ekonomski napredak pa i vojnu snagu koja je ona u zadnje vrijeme upotpunila i nadogradila, mi sve te stvari ne bismo mogli da iskoristimo i dalje bi nas tretirali kao pobunjenike, što se kaže, kako svi vole da pričaju, slava vam, slava vam, slava Srbiji. Hvala, hvala, slava Srbiji. Evo, videli smo, jaka Srbija je garant srpskih interesa u čitavom regionu. Ne može tek tako da se skrši ni Kosovo, ni Republika Srpska, ni Srbija u Crnoj Gori, ako Srbija ima pozicije i ekonomske i političke u svetu. Interesantno je inače samo da, otkako je potpisan Dejtonski sporazum, upravo oni koji su bili njegov inicijator i garant, oni su ga prvi počeli da ruše, znači počeši od takozvanog međunarodnog predstavnika, samo da se setimo koji su sve bili, Pedi Ešdaun, Carlos Westendorp, još pre Pedi Ešdauna, on sam bio Wolfgang Petrić, koji je kao Austrijanac malo više imao sluha za neki balans, za neku ravnotežu, došli smo do Karla Šmitega, ja mislim koji uopšte ne razume, kako bih rekao, suštinu problema u samoj Bosni i Hercegovini. Ali, sad da se vratimo na ovo. Ne želi da razume. Ma ne želi, ali mislim da nije možda ni čovjek. Prosto da je stavljen suviše sa neke birokratske margine. Ali ima jedna stvar ovdje. Pokazuje se isplativost principijalne politike. Znači, Srbija nije imala ni super ekonomiju, ni super vojnu silu, ali je imala principe u zadnjih 10 godina. Sa druge strane, za vreme DOS-ove vlasti, znači posle 5. oktobra, pa još neki tamo nešto manje od 10 godina, kada smo imali kao zemlja, uslovno rečeno, naklonost svih zapadnih faktora, ništa nije urađeno. Pazite, nijedan nacionalni interes ostvaren obrnuto. A bili su umiljenici Zapada, srušeni su svi nacionalni interesi, počevši, ajde tako kažem, od pogroma na Kosovu, od priznavanja nezavisno Kosova i Metohije. Čekaj, vi ste premijera.
Tako je. Vidite, oni nisu svog premijera mogli da... E, šta hoću da kažem? Dakle, da sad principijelna politika pokazuje da snagu i Srbije, ali pokazuje i snagu srpskog elementa na jugoistoku Evrope, na Balkanu. I to je sad, otprilike, vraćam se na onu tačku kad sam rekao da su možda pogrešili što su mislili da su najvažniji sa stanovišta zapadnih političkih interesa Bugarska i Rumunija, a da su zanemarili srpski faktor. Moje mišljenje je da u geopolitičkom, vojno-strateškom, pa da tako kažem i geoekonomskom interesu, da je Srbija apsolutni favorit ovde i da će ta principijenost koja se vodi pre svega u Beogradu, pre svega Vučić, a zatim i u Republici Srpskoj, brzo da dođe na naplatu. A principijalno ovo što ste rekli, mislim da je to stvarno ključna stvar. Principijalno smo se postavili od početka. Znači, evropski put, koji nekad nam se sviđa, nekad nam se ne sviđa, ali je jedini, mislim, evo, meni se ne sviđa, ali je jedini realan. Jedini mogući. Ali sa druge strane, branjenje principa ne srpskih interesa, mi nikad nismo tražili ni od Rusije, ni od Kine, znači kao prijateljskih zemlja da brane Srbiju. Nego stalno stavljamo taj princip, međunarodno pravo. A isto tako osuđujemo ono što nije po međunarodno pravo. I sad, to je loša situacija, mislim, imaš pritiske, ali na kraju je principijalna situacija. Ali to, izvini, samo da ti dodam i ova sad situacija sa Albinom Kurtijem, na primjer, to odbijanje, evo već 8 godina koliko ima, da se potpiše briselski sporazum, to je njihov defekt, to je njihova slaba tačka. Nego da ga implementiraju. A s druge strane, pošto govorimo o Republici Srpskoj, to se pokazuje na tom planu. Kao prvo, Republika Srpska je od početka jedini zdravi deo Bosne i Hercegovine. Ja se nalazim, ekonomski zdrav deo, po svim osnovama zdrav deo. Ovo ostalo su tvorevine koje mi prihvatamo, tako je kako je, opet po međunarodnom pravu. Sa druge strane, Srbija u međuvremenu je ojačala principijalno braneći interese, sve to znači braneći Republiku Srpsku. I sad ovo što Dodik radi, što može da razgovara sa drugima, on to radi, ja duboko verujem. I sa Zoranom Milanovićem? Ja duboko verujem da je to jedna koordinacija zajedno sa Srbijom, u smislu da mi, oni jesu država, ali... Oni su zaštićeni kad odu i kad su pod pritiscima snaga Srbije. Ali bitno je da oni ne soliraju. I to je bitno. Bitno je da oni moraju da uvažaju poziciju Srbije. Da ne ubavaju Srbiju u probleme sa nekom uskogrudom politikom da traže nešto što nije realno. Ali, ostalog, oni ništa i ne traže. O tome se radi. Oni traže status quo. Znači, ajde, tako kažemo, od početka... Samo ono što piše Čak ne traže ni suspenziju, recimo, bonskih ovlašćenja, iako sam ja za to. Čak i ne traže izvore Dejtona. Traže originalni Dejtonski sporazum. Prekinite dalje da rušite Dejtona. Ustav oni imaju vojsku, ali oni ne traže. Ne što kaže Branko, da oni sad samo traže, nemojte više da rušite. Ne traže ni povratak na Dejton, već da se Dejton dodatno ne urušava. Ali jako dobro je govorio Stevanić i tu... I objektivno, dosta je to bitno, jer ovdje ljudi jako malo poznaju političku situaciju u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj i jako fali u našim medijima tog, da kažemo, informacija, ne znam, šta se dešava u Crnoj Gori, u Bosni, u Makedoniji. Videli smo sad i ovaj, da kažemo, dogovor Srpske pravoslavne crkve i makedonske, to je pomirenje. To je proaktivna politika Srbije. I tu smo mi dobili nacionalnom planu Makedonije. Mnogo, ja vidim neki koji sebe smatruju patriotima. Srbi su najumiljeniji narod u Makedoniji. Ali znaš ko je pričao samo o tim crkvama i manastirima? Svi ti patrioti su zaboravili, ja sećam da si ti o tome govorio, par puta smo mi pričali, da mi uopšte ne znamo za te naše hramove i manastire i crkve u Makedoniji, da su potpuno zaboravili. To su zadužbine i kralja Milutina i Uroša Nejakog i cara Dušana. To su veličanstveni objekt. Kraljevića Marka tamo. Da, Marko manastir u Vukašem. Ono što je meni tu značajno je da se mi vraćamo u Makedoniju na ovaj način. Mi smo napustili Makedoniju da imamo neki uticaj tamo. A oni su ugroženi. Sad, Bugari i Grci su besni. Evo, recimo, 1% se izjasnilo u Makedoniji na popisu da su Srbi. Ali imamo uticaj kao da je ko zna koliko se izjasnilo. Jer su svi na strani Srbi. Jeste. I mi tu dobijamo dugoročno. Ono što ne vide naši neki ljudi... Pokazali smo kako treba da izgleda ta moderna Srbija. Znači, ono što je važno, znači, ne političkim, ne državnim sredstvima. Znači, onime što je inače i aktualno u Evropi kao društveni proces. E, ovo su društveni procesi, uključujući litiju Crnu Goru. I ovdje završavamo. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa.